Nema boljeg ambijenta za snimanje emisije Legende Marakane od našeg stadiona i nema boljeg sagovornika od Slobodana Marovića. Ja vam želim dobrodošlicu u našu emisiju i hvala vam što ćemo zajedno malo da pretresemo vašu karijeru i da vidimo kako je sve to počelo, jer već znamo koji su veliki, veliki uspesi za vas. Hvala. Hvala na pozivu i dobro ste rekli na početku, fantastičan ambijent. Ovde nisam bio dugo i drago mi je da smo baš na ovoj zapadnoj tribini i da je ovaj velelepni teren ispred nas. Verujem da ste mnogo puta imali prilike odavde da uživate i u nekim utakmicama, ali upravo da se prisetimo za početak vaših prvih fudbalskih koraka. Kako je to izgledalo, šta ste kao dečak koji šutira loptu sanjali? Sanjao sam kao i svaki dečak, pošto pretpostavljam da sanja. To je bilo u mom rodnom gradu Baru, u Crnoj Gori, u Mornaru, gde sam kao klinac počeo da treniram. Važio sam kao za nekog onog talentovanog dečačića, koji tu negde po tim nekim livadama i po nekim školskim terenima igra. To je trajalo sve do 14. godine, ja ne znam, 14 i po godina, kad sam dobio poziv. Prvo od Partizana, moram to da kažem. Prvo od ljudi iz Partizana, tada je bio trener Florijan Matekalo. Onda u principu nekako mi se nije išlo. Ne znam, i roditelji su nešto bili onaj protiv. Ja malo onako klinac od 14 godina, gde da idem, a nisam navio za Partizan. Da sam možda navio, možda bi i otišao, ali nisam navio. Navio sam za Zvezdu i onda i ne odem u Partizan. Nedugo poslije toga, možda nije ni pola godine prošlo, znači kad sam imao negde nepuni 15 godina, bili smo na nekom turniru ovde u Pančevu. Sećam se, Toma Milićević je bio trener tih omladinaca već u to vreme. Tad nije bilo kao ovo sada, mlađi, stariji i on, nego su bili, ne znam, pioniri, omladinci, pa omladinci od 15. godine do 18. Tako da me on tu negde zapazio, usledio je poziv roditeljima. Ja sam bio ono jako prijatno iznenađen. Beograd, Crvena Zvezda, veliki klub, najveći klub. I tako se to odvijalo. Onda vrlo brzo sam, ne znam, odlučio ja i na kraju moji, ne na kraju, nego na početku moji roditelji da me puste. Ovde sam došao da upisao školu. Sve je to bilo organizovano na najbolji mogući način i za naše te klince. Došao sam ovde u Beograd i eto, tako je krenuo moj put. Moj put u ovom mom klubu od malih tih nogu, od 14,5-15 godina. Kakav je osjećaj kada neko dođe za Beograd sa 14 godina? Kako ste se snašli s obzirom na to da nije blizu kuće i da ne možete eto tek tako da se vratite kod roditelja? Pa nije to lako. U svakom slučaju nije lako. Mislim, često se prisetim ja nekih trenutaka. Znači, dolaziš iz jednog malog gradića, dolaziš u jedan ogroman grad sa 14-15 godina, dete si, maltene, balavac, upisuješ školu, to je adaptacija nova na društvo, na ljude, na saigrače, na klub. Uopšte nije lako, bilo je tu i suza, bilo je tu i patnji za roditeljima, za braćom, za bratom, za sestrama, za... Jako je teško, mislim, bilo je tu jako, jako teških momenata, ali ta neka moja velika želja da nešto uradim u fudbalu i da dostignem neke, da igram za prvi tim Crvene Zvezde, je to mi je stalno negde u glavi odzvanjalo, da to moram da uradim, pa se onda zbog roditelja prvo, pa onda zbog, ne znam, svih tih nekih mojih najbližih, da opravdam to negde, to dopuštanje da odem iz 500 km od kuće. I tako da me to vodilo. To je neka moja vodilja bila i radio sam, trenirao, išao u školu, trenirao. Jako dug period je to bio, ne znam, ja sam počeo da igram ovde, ne znam, u prvom timu sa 20-21 godinu kad sam bio. Ali do tih 18 godina, to su neke 3 godine gde su bile lepe, teške, gde se puno treniralo, imao sam dobre trenere, imali smo dobre trenere, što je jako bitno, koji su nas jako dobro uveli u sve te neke fudbalske veštine.
I onda na kraju to krene neka, ne znam, lavina, adaptiraš se na sve i onda ti je cilj da ideš, da igraš za prvi tim. I onda tu su jaka konkurencija, veliki igrači igraju u prvom timu, treba se izboriti, treba potpisati prvo ugovor kao onaj omladinac. Da li ćeš potpisati ugovor odmah, da li će te negde pozajmiti, onda je bilo tako. Ranije to nije mnogo teže bilo doći do prvog tima, je mnogo, mnogo teže nego što je to danas. Ali dobro, to su sad neka druga vremena. Ovde su, ja kad sam bio, ono, 18 godina, već kad sam imao neke trofeje ovde, prvak dva puta Jugoslavije, onda ona Jugoslavija sa Crvenom zvezdom. Bio sam negde, ono, klinac koji je već možda tu negde stasao da igra za one, ali igra, imaš Krmpotića, imaš Jovina, imaš igrače koji igraju tu dugo, koji su sjajni igrači, dobri igrači na toj mojoj poziciji. I onda potpisuje se ugovor. I onda zbog jake konkurencije bolje da igraš nego da sediš na klupi ili da treniraš sa drugim timom. To je bilo sjajno u to vreme. Da možeš negde da pođeš da igraš, da se dokažeš. Sreća moja da sam otišao za prvi. Ja nisam te odidim u drugu ligu. Imao sam poziva. I tada je druga liga bila dobra, jaka, kvalitetna. To znaju ovi stari koji su pratili fudbal, jako, jako dobra liga. Ali sam ja hteo u prvu ligu. Ja sam bio onako malo prepotentan, ono, držao sam izgleda do sebe. I onda su bili pozivi, ne znam, od svih ti nekih klubova, Kragujevac, Kikinda, ovo, ono, baš dobri ti neki. Da je verovatno mi ne bi bilo loše, ali ja hoću prvu ligu. Samo prvu ligu, to me interesovalo i eto, spletom nekih okolnosti, Osijek me, je zvao, onda odem u Osijek, ako je to sad interesantno u ovoj celoj priči, jel? Naravno. Odem u Osijek, tu sam bio, dve godine sam trebao da ostanem. Prva liga, dobar tim. Uvijek je negde bio među tih 6-7 u toj nekadašnjoj jugoslovenskoj ligi. Tu sam dve godine, kao što sam rekao, trebao da ostanem. Ostao sam godinu i po dana, pružao sam dobre partije, bilo je tu normalno, neiskusan, bilo je tu nekih grešaka koje sam morao vremenom da ispravljam, posebno u defanzivi. Ja sam onako bio više ofanzivan, pa sam voleo da idem gore i da to ih centriram, da šutnem i tako dalje. Voleo sam da se igram. Ali sam u početku imao tih nekih, ali sam problema u odbrani, ali sam igrao. Bio mi je trener Ljupko Petrović tamo. Znači, prvo mi je bio jedan Đuričić koji je fantastičan trener. Pa je onda bio Ljupko. I onda sam odigrao dosta dobrih utakmica. I onda sam, ona Crvena zvezda je bila, znam, igrali smo sa Zvezdom. 2-2 je bila utakmica završena. Ljupko je bio trener. I poslije te odigrao sam onako, dobro, solidno, verovatno dobro. Sad po ukusima, ne znam, trenera i Džajića u to vreme, predsjednika kluba. I sjećam se da poslije utakmice došao sam da ih pozdravim. Oni se vraćali u autobus, su ušli svi i mene Džajić, Dragan Džajić zove. Kaže, Mare, kaže, dođi, kaže, nešto. Kaže, to je bila, u stvari, to je bila subota ili nedelja. Ja mislim da je subota bila. A on kaže meni, dođi u ponedeljak za Beograd, dođi u klub na razgovor. Rekao, šta je to? Rekao, znaš, očekivao sam negde da je to taj neki moment. Znam da je ovde se povredio bio i Jovin, da je slomio, nažalost, nogu. I tako, to su ti neki trenuci karijere gde moraš negde malo da te pogleda i onaj, nekoga pogleda, nekoga ne pogleda. Ali to je tako u životu, to je tako u fudbalu. I on me u ponedeljak dođem, kaže mi da planiraju da me, da bilo je možda još par utakmica do kraja. 2-3 kola, nemam pojma, i on mi kaže, vraćaš se u Zvezdu od sledeće sezone ili već polusezona, što je bilo, ja mislim sezone, vraćaš se. I to je moj bio jedan trenutak, ono, oduševljenje u sebi, sreće, da je to sad taj trenutak gde ja mogu da se vratim u svoj voljeni klub, u klub gde sam maštao od malih nogu da igram i gde mi se onda pruža šansa, gde ću morati da se dobro oznojim, da dobro radim savjesno, puno, da budem vredan i da onda ćeš igrati. Ako to ne bude tako, onda nećeš igrati. Ili ćeš možda igrati jednu utakmicu, dve i doviđenja. Zvezda je veliki klub, ona guta. Ona guta i uvijek je gutala igrače. Nema vremena tu. Ne može ona da te čeka, ne znam.
dolazi drugi, isto dobar, ili ko ti, ili možda bolji od tebe i tako dalje. I to je pravilo velikih klubova, tako da, tako i Crvene zvezde. Ali na sreću, eto, ispalo je sve super, počeo sam da igram odmah, došao je trener Vasović, je bio novi trener koji mi je dao šansu i tako dalje. Imaš neko pitanje, ja bih želeo da se raspričam. Ja bih vas pitala da li je dolazak iz Bara sa 14 godine ili povratak iz Osijeka bio emotivniji trenutak za vas? I da li to uopšte može da se poredi? Ne može da se poredi. Kad sam dolazio iz Bara, onda to su bile pomješane emocije. Znači, ono, srećan što idem u jedan veliki klub, Crvenu zvezdu, koja me zvala da budem njihov član, da igram za njih. Znači, to je. A sa druge strane, klinac, znači, ostajem bez roditelja, ostajem bez rodbine, bez sestara koje sam obožavao, brata. I onda to su pomešane te emocije, ali eto, to je tako kroz život, mora da se prođe svašta. Debi, za Crvenu zvezdu, Kup šampiona, pobeda 3:0 na Panathinaikosu, sećate li se danas te utakmice, kakve emocije budi i kakve emocije budila tada? Sećam, da, to je u stvari meni prva utakmica, je li tako? Prva utakmica u Ligi šampiona, je li Kup šampiona, kako se bio. Pa sećam se, da, sećam se. Baš se dobro sećam te utakmice, s obzirom da mi je bila prva, da mi je ono bilo vatreno krštenje što se tiče na tim baš velikim utakmicama, u velikom takmičenju. Sećam se utakmice, ovde smo dobili 3:0, ili tako, 3:0 je bilo za nas ovde. Zadatak moj je bilo da čuvam, tu je igrao po desnoj strani Savarakos, Savarakos se prezivao njihov najbolji igrač grčki. Znači, brz komunja, fantastičan igrač, tehničar, rekao, gde baš ja na Savarakosa. Ali bio sam i ja pun, mislim onako, verovao sam u sebe i verovao sam nekako u svoje kvalitete. Ja se nikad nisam bojao od nekih igrača, mislim, ono da me je strah. Imao sam tu pozitivnu tremu. Ja kad imam pozitivnu tremu, onda sam, ne znam, 30% ili 40% bolji na terenu. Problem je, ako nemam to, onda mi je malo problem da se malo onaj bio. Ali sam ovde, ono, rekao sam, Savarakos, svaka čast, rekao, kapa tebi, ono, dole, ali nećeš mi ovoga puta, potrudit ću se da me ne nadigraš. Sećam se te utakmice, odigrao sam dobro utakmicu, zaista, odigrali smo svi sjajno tu utakmicu, dobili 3:0, posle smo izgubili u Grčkoj 2:0, ali sećam se te utakmice. Možda najbolje od svih, najviše od svih nekih utakmica. Naravno, zato što je sam početak i ostvarenje sna. Kako su vam izgledale utakmice koje ste igrali, eto baš ovde, pred prepunim tribinama? Da li ste uopšte to mogli da sanjate da će se jednog dana stvarno desiti? Pa, znaš kako, ja sam ovde kao klinac gledao masu utakmica, znaš, Inter, Young Boys, Bayern, ranije Bayern, one starije generacije, Džajić, Pižonove, Džajić, pa Arsenal, pa ne znam pojma. Jako puno utakmica, sećam da sam stalno bio tamo na onoj istočnoj strani. Kao klinac, nas dvojica, trojica tu nas puste, ovi naši. I mi tamo gledamo utakmicu, Barcelona, Crvena zvezda Barcelona, Maradona kad je lobovao. Znači, sve to meni je ostalo. I onda gledaš utakmicu, ti si u mlađim tim nekim klinaci i onda normalno ti taj pum stadion, onda je bilo 100.000, sad to je prepolovljeno sada, ali onda, znaš, ono kad se načičkaju, to je grotlo. U stvari, tu je grotlo, a okolo, ne znam, 100.000 ljudi, veličanstven doživljaj. I normalno je mi u glavi stalno bilo, joj, kad ću ja na taj teren, kako bi, da li će doći taj trenutak. I onda to ti u stvari negde i vodi, znaš, to te negde ti daje snagu da uspeš, da igraš takve utakmice. I ja volim da kažem da negde moj sav uspeh u Crvenoj zvezdi i sve titule i utakmice koje sam igrao, početak, tu su mi zaslužni ova generacija ispred mene. Jer ja sam bio klinac, sam primjer, kad je Pižon igrao, jedan od najboljih futbalera, možda i najbolji futbaler, onaj Šestić, Pižon, Krmpota, masa njih je bio, Keri, koji je još igrao tu, Džaja, dobro, Džaja je malo stari, Blagojević, Savić, ne znam. To su sve bili igrači koje sam ja gledao. Znate ono kad gledate prvotimca, to verujem, to je uvek, to mlađi kad vide prvotimce, oni su oduševljeni. I kad ga vide na ulici, a kamoli kad ga vide
na terenu, da su i oni negde, ja sam uvijek govorio i ja ću kao oni. Ja ih gledam ovdje, živeo sam tu kod Avalice, tu mi je bio smeštaj i onda ih ja vidim kako dolaze iz treninga ovdje, to ne znam, piju kafu, ja kao klinac, joj, blago njima, znaš ono. I to ti negde daje, vuče te, daje ti snagu i da ti jednog trenutka, jednog dana zakoračiš ovdje da igraš te neke velike utakmice. Neko to dostigne, neko to ne dostigne, to je takav život, je takav dan. Eto, spomenuli ste ko su bili vaši uzori na neki način kada ste se priključili prvom timu Crvene zvezde. Kako je to tada izgledalo? Ko je tu možda bio neka najveća zvezda koja je bio zadužen da dobro prihvati mlađi igrač? Bilo je tu sjajnih igrača. Tu je bio, na primjer, Marko Elsner. Sećaju se dobro naši navijači i ljudi koji onaj bio fantastičan igrač. Janković, Milan Janković, Elsner, Krđević, Mita Markela, Radovanović, koje još... Bilo ih je, da ih ne nabrajam sad, jako puno igrača koji su stariji bili od mene. U tom periodu kad sam ja došao, 86, kad sam se vratio iz Osijeka, i Piks je došao iz Niša, pa onda došao još neki Bora Cvetković, isto je tako došao. Tako da, u principu, Piksi je bio Boško Đurovski, zaboravio sam Boška, i Boško je bio jedan od starijih, koji su me zaista lepo primili, a ja sam sa Boškom i Milkom, oni su, na primjer, imali, ne znam, 19, 18 godina, ja 15. Oni su živjeli ovde, pa smo se tu stalno viđali, oni su me znali kao klinca, tako da tu nije bilo nekih problema. Marko i Elsner, sve su bili sjajni momci i prihvatili su me jako dobro. I vrlo brzo je Piksi postao kapiten, on je onako baš bio kompletan, bez obzira što je mlađi od ovih svih. Kompletna ličnost, hoću da kažem, i dobar igrač, i dobar momak, i tako dalje. Ne samo mene, nego sve druge koji su igrači koji su dolazili u Crvenu zvezdu, svi su oni bili, sve smo mi njih posle toga zaista sjajno ih primali. Zato što smo imi prošli taj period i da nije laka adaptacija, da trebaš da primiš druga, da se osjeća dobro, ugodno, da nema tih nekih loših vibracija i tako dalje, nekih onaj. Tako je bilo i sa mnom. Vrlo brzo sam se adaptirao i počeo da igram i eto, tako je to krenulo kad sam se vratio. Cimerski dani sa Dikom Stojanovićem jesu donekle također obeležili vašu karijeru. Eto, sa ove vremenske distance, šta imate da nam kažete o tome? To stalo me pitaju, znaš, to već, evo koliko to je, godinama unazad, znači s Dikom, Cimer. Da, bili smo Cimeri, ja ne znam da li smo već bili, da li smo kad smo bili u omladinci, a možda i u omladincima, možda i nismo. Ne mogu da, ali kad smo počeo u prvom timu da igram, znači bili smo Cimeri stalno, znači na svaku utakmicu, znači 5 godina. Ja sam igrao u prvom timu, znači od 86. do 92. godine. A i Dika tako isto. Znači, mi volimo da kažemo, više smo provodili zajedno vremena u sobi nego što smo sa ženama. Iako smo se mladi oženili, ja i on, znaš. Tako da, to mi kad se šalimo. Zaista, no on sad smo bili, što na treningu, što ovako prijatelj, i onda zamisli u sobi još. I onda pričamo, tu je bila svega, tu je bilo jako lepih dogodovština, zezanja, ali super, fino smo se, uvek smo se dobro slagali i družili. Tako da, to je to. I danas se dosta priča o tome. Evo i danas se vidimo stalno, svaki dan. On je tu u tom kafiću, drži ovaj kafić ovdje, je li tako? I onda dođem. Ne dolazim svaki dan, ali kad imam vremena dođem. Volim da dođem, popijem kafu, malo popričamo i svako svojim poslom. Ono što je nesumnjivo obeležilo vašu karijeru jeste čuvena 91. godina. Ja verujem da ste mnogo, mnogo puta do sada pričali o tome, ali to je nešto što ne može da se izbjegne i što ne treba, naravno, nikad da se izbjegne. Neće se, verovatno, nikad ne izbeći, da. Nikada, sigurno će se uvijek pričati o tome. Da li postoji nešto što možda nekada niste rekli već o čitavom tom fantastičnom zvezdinom fotu? Mi smo bili puno po karantinima. Posebno i pre toga. I pre 91. stalno si u karantinima nekim. Posebno kad igraš Evropu i tako dalje. I onda smo bili, ne znam, igralo se subota, nedelja, sreda. I onda si malo tene, stalno po karantinima. Svašta se tu nešto dešavalo. To su
one, znaš, one svakodnevne, one čarkice, igrarije, zezanje, znaš ono, kad smo muškarci svi tu, okupljeni nas 20, znaš ono, malo ti dosadi sve, pa uvijek ima nekih šala, nekih zezanja i tako dalje. Šta je ono što je na terenu obeležilo za vas taj put u Crvene zvezde do finala? Imali smo sjajnu generaciju, imali smo sjajne igrače, imali smo čak i pre toga dobro, i 90. smo mi imali ekipu koja je bila, znaš ono, vrlo blizu nekog velikog uspeha. Nažalost, nismo. Izgubili smo onu utakmicu od Kelna i tako dalje. Ali ta utakmica od Kelna, ovdje odigramo sjajno. Tamo ne odigramo sjajno. I tako, bilo je svašta i tamo, ali ovaj, dobiju nas, izbace nas. Ali smo imali sjajnu generaciju. Tada je još Pixi bio sa nama. I ovaj, imali smo sjajnu generaciju i onda ta utakmica je negdje bila prekretnica, pretpostavljam. Ja ovako kad analiziram to vreme, mislim da je baš ta utakmica negdje nama pokazala, a i njima i svima, vjerovatno i u klubu, da smo mi negdje sazreli za neki uspjeh. Kakav uspjeh? Da li je to kup UEFA, da li je to kup šampiona ili Liga šampiona? To niko ne zna. To. Ali da smo, ono, da smo već se grupisali, da imamo dovoljno dobrih kvalitetnih igrača na svakoj toj poziciji, da možemo nešto da uradimo. Onda 91. godine smo mi ono, bili prvaci Jugoslavije. Onda počele su ove utakmice. Znači, došao nam je Mile Belodedić, nažalost Pixi nam ode. On je otišao u Marselj godinu, u stvari godinu dana ranije, 90. Ali, je li tako, dođe nam Miha iz Vojvodine, dođe nam Mile Belodedić koji je bio fantastično pojačanje, možda najveće pojačanje. Ja to volim da kažem uvijek. Svi naš ono govore Dejo, Robi, ovaj, oni su bili vanserijski igrači. Ali ja sa moje tačke neke gledišta, posebno kao odbrambenog igrača ili danas kao trenera, ja volim da kažem da je Mile Belodedić bio možda najbolji igrač od svih nas. On je bio fantastičan igrač, znači sve je živo. Odbrambeni igrač, igrao je libero u to vreme još, ne mogu da igra bilo šta u timu, ali igrao je libera. I bio je fantastičan igrač i ja mislim da njega nismo imali, bez obzira što smo imali Drizu pre toga, koji isto bio iskusan, dobar igrač, sjajan igrač i puno je pružio ovdje, ali Mile nam dođe, Milo je bio vanserijski igrač. On je bio na toj poziciji za mene najbolji igrač u Evropi. I dobijemo tu veliko pojačanje, dobijemo pojačanje, je li tako, sa Mihom, onda ovi ostali koji su bili ovdje, koji su bili u timu, i mi tu skockamo tu ekipu jednu koja je bila moćna. I onda te 91. krenemo, šta da ti, ono, na ovo tvoje, na vaše pitanje, nema tu nekih prevelikih, nekih, nemam pojma, na šta je ni, ono, ne znam. Treniraš kao, znaš, to je jedna kolotečina, ti treniraš, radiš, kao što smo radili i godinama pre toga. Dođe prvenstvo, kup utakmice, Crvena zvezda bila veliki klub, ti moraš svaku utakmicu da dobiješ. Ti ako ne dobiješ utakmicu, danas se to radi, nerešeno, na primjer, što je, znaš ono, katastrofa, a nije u stvari katastrofa, ne može sve da se dobije. Ali ono vrijeme igra, nešto odmah, znaš ono, zvižduci, nije to i tako dalje. Znači, stalno si na nekom, u Crvenoj zvezdi si, stalno moraš da si na vrhuncu, nema popuštanja, nema pada koncentracije, mora da se dobije svaka, ne mora, nego bi trebalo da se dobije svaka utakmica i to je tako išlo. Naš kup, prvenstvo, pa onda dođu ove utakmice i ovaj, i onda krenemo, ne znam, igramo sa Švajcarom, sa ovim Cirihom, prva utakmica, sad, početak sami, ne znaš ti dokle ćeš da stigneš, imamo dobru ekipu. Prva utakmica ovdje sa njima, odigramo dosta loše. Mislim, možda je to najslabiji jedan, kad sad ono, najslabija ekipa od svih ovih ekipa koje smo igrali. Ali nas ovdje, ne znam, 1-1, oni povedu 1-0. Jedno vrijeme smo igrali dobro, pa onda pali nešto, naš, pun stadion, isto prelep ambijent. Srećom Bina ovdje da go. I ona nas je malo treznila, ta utakmica ovdje sa Cirihom, sa Grosshoppersom, nas je možda negdje onaj, vidi, nema šale. Znači, ako hoćeš nešto da uradiš, eto, Grasshoppers, gdje mi računamo da smo bolji od njih, makar 30-40%, pa te iznenadi, mogli su da nas dobiju. I šta bi bilo,
ne znam. I onda nas je to pokrenulo. Mi smo inače imali, što je to pokazalo i na kraju, ta naša generacija. Imali smo, jaki smo bili mentalno, znači, mentalitet svih naših igrača je bio pobednički. Da ne kažem malo, znaš, ono, fudbalski drzak, ono, bezobrazan. Znači, ne bojiš se nikoga, znaš. Posebno kad smo njih prebrodili ovde. Našli smo ključni trenutak. Tako je, dobili smo i tamo. Da, to je bila ključna utakmica za mene. Onda smo rekli, vidi bre, idemo da izgazimo tamo. Znači, nemoj da nam pravi probleme. Ovde za malo nam nisu napravili velike probleme. 1-1, okej, idemo sad tamo. I onda tu utakmicu izgazimo tamo. I tu smo pokazali taj naš kvalitet fudbalski koji je neosporan, ali i taj psihološki moment koji je jako, jako bitan. Koji je najbitniji možda. Nije najbitniji, ali je isto bitan kao i kvalitet fudbalski. I onda smo se, ne znam, poslije te utakmice, znači samopouzdanje raste, tako to je, kad uradiš neku dobru stvar, onda, jel tako, samopouzdanje ti je, ono, za te neke druge prepreke, maksimalno raste i tako je nama rasto sve do i preko Glasgow Rangers, jel tako, poslije te utakmice, pa Dinamo Dresden, pa Bayern, pa onda finale i mi smo tu samo gore išli, znači više nije bilo, nismo dozvolili sebe da to bude posle utakmice, da to bude dole, pa ćemo mi sad gore, nego moramo gore da idemo stalno. Pehar zauzima posebno mesto u Zvezdinom muzeju, svi mu se dive, a kakav je osjećaj osvojiti ga i podići? Predivan je moment, mislim, predivan, to je svakog, to je želja svakog fudbalera. Ja, znači, prvo, ti kad si klinac, odatle smo počeli priču, pa onda kad želja ti je prvo da zaigraš za klub gde treniraš i koji voliš. Pa ti onda kad zaigraš, onda, znači, da osvojiš prvenstvo Jugoslavije, onda u ono vreme. Pa da osvojiš kup, pa da što više osvojiš tih. To je želja. Posle toga, kad ti vidiš ono, da to već ih imam ja, onda dolazi, stani, hoću da budem prvak Evrope, hoću da budem, želja mi je da budem prvak Evrope. Da li ćeš biti, to niko ne zna, ali to je ta želja koja san, u stvari, svakog igrača koji ikad igra u fudbalu. Znači, da osvoji onaj najveći trofej u Evropi koji postoji. To je taj kup šampiona ili danas Liga šampiona. Jako je teško doći do njega. Jako, jako teško. Znači, moraju da se poklope sve neke kockice. Ali eto, mi smo dokazali da je to i ovim, ne znam, malo siromašnijim krajevima od uvek kao i sada, ta istočna Evropa, da smo ipak uspeli, da smo dostigli taj neki velik, visok nivo i taj trofej da smo osvojili. Ne možemo zaista da ne spomenemo ovoj emisiji navijače. Oni prave neverovatnu atmosferu, sigurno smo mnogo puta da sad čuli koliko znače, ali evo kako je to vaše viđenje i da li postoji utakmica koju možete da izdvojite da je bila najbolja po navijanju? Na svakoj utakmici ovde koju smo igrali u tom ciklusu bilo je prepuno. Znači to ne samo sever, nego i sever daje gas, a ovi svi, znači to je pun stadion naših navijača. To je sve u crveno-belom, na što jedino ako si ono mrtav pa ne može da te pokrene, znaš, kad si na terenu. Znači, to je fantastično. Naši navijači su inače poznati ono kao vatreni, sjajni navijači koji znaju da navijaju, koji znaju koreografije, koji su bučni, koji poremete ovde protivnika kad dođe u ogrotlo, znači, to i dan danas. I se boje, mislim boje, ne boje se, ali nije im baš svejedno kad dođe ovde i ono čita stadion kad zabruji to svih 90 minuta i tako dalje. To je, ne kaže se džabe da su navijači 12. igrač kući, kad se igra kući. Ali meni je negde, to moram da kažem, je uvek kad su me pitali, znaš ono, kako, i pitanja su sve kako Bayern, velika utakmica, možda najveća koju sam ja igrao i onaj, veća i od finala možda. Mislim veća, u mom nekom, mom mozgu ili viđenju, da. Ali ja sam najviše volio derbije. Znači, znaš ono, derbije sam obožavao i derbije sam uvijek više volio nego evropske. Volim evropske, normalno kad mi dođe Bayern, Glasgow i tako dalje, ali to će verovatno reći većina nas fudbalera, da li smo iz Zvezde ili iz Partizana. Znači, derbi je bio poseban, znači, za mene. To se, ne znam, mi kad dođemo, ne znam, odemo u hotel neki ovde, u karantinu, bili smo više puta na Slavi, onaj novi deo tu, pa i stariji, i rani, ali i onda autobusom dolaziš ono 3 sata pred utakmicu, 2, i onda ti to vidiš grotno, to vidiš masu ljudi, naših navijača koji
pa onda tamo vidiš Partizanove navijače. Znači, to ne možeš, ne može autobus da se probije, jedva se probije to. Oni ti prvo, to su ti naši navijači, koji ti prvo ubrizgaju onu injekciju u tom autobusu dok smo. Znači, tu već ti, ono, naježi se, kosa ti se, ono, adrenalin proradi i onda, znaš, ono, jedva čekaš da istrčiš, onda da vidiš taj pun stadion, tamo naši navijači, ne znam, ono, znaš, grotlo, urlaju, ovi navijači koji su doduše uvijek bili malo slabiji od naših u tom navijaču, da barem ja tako mislim. I ovaj, ali je ambijent predivan. Ovamo crveno-belo, u stvari ne je to, nego crveno-belo sve ovo, 80% i ovo 20% ovdje crveno-belo. Tako da, to su bili neki posebne utakmice za mene, normalno evropske utakmice, to su dokazivanja, da. Ko je od igrača bio zadužen da na terenu podiže atmosferu, podiže ekipu, a ko je to radio van terena i na proslavama, boga mi, velikih uspeha koji su bili to? Pa, što se tiče proslava, onako bila vesela družina to. Svi su volili da pevamo, da. Šaban je bio. Pa ja sam bio. Dosta taj neki tip koji, ne znam, ja, Šaban, Robi je bio isto onako. Malo podignemo atmosferu, ima dosta onih momaka koji su bili, dobro, različiti temperamenti, tako da. Ali mi smo negdje bili, nas troje četvoro, tu smo bili koji smo, idemo, znaš, ako je slavlje neko, ne znam, neki veliki trofej, ne znam, prvaci Jugoslavije ili, ono, da ne kažem, prvaci Evrope i tako, tu su svi skakali i pevali, ali tako. Tu je bilo, ono, kao u svakoj ekipi, imaš malo, znaš, ono, malo povučenije, malo, kad se radi, onda smo svi tu, nema, maksimalno posvećeni, a onda ovamo kad mora da se malo slavi, mora neko da, znaš, ono, mora neko da gas malo da, ne. Da to podigne atmosferu. Da podigne atmosferu, da. Vi ste dali zaista divne savete mladim fudbalerima, pokazali, eto, na ličnom primjeru da je potrebno odricati se, da je potrebno biti vredan, uporan i eto, možemo zaista da... To je najbitnije. Znači, to je poruka, bravo, sjajna poruka. Znači, voliš klub, želja ti je, želja, jako je bitna želja. Znači, ako ima, ja kažem uvijek, ok, talent, pa ima, znate, ono, talentovan, pa manje talent, pa da li će, pa ne. Ako imaš želju, možeš da imaš i manje talenta, tog nekog talenta fudbalskog, koji je 10-20%, ako je toliko. Ali želja za uspehom, želja da igraš za ovaj klub, da izađeš na ovom terenu, da te gleda 50.000 ljudi, to svakog klinca mora da, koji su sad klinci tu po ovim terenčićima, to mora da ih vodi i da imaju, da rade, da su ozbiljni, da su posvećeni, da vole fudbal, da im uđe fudbal u krv. To govorim onim od 14, 13 pa do 18. Ako im tu ne uđe, ne znam, fudbal u vene, onda teško. Teško će da bude nešto. A ako zavole i ako imaju želju veliku, onda je velika mogućnost da mogu da igraju ovdje. Znamo kako je Zvezda za vas izgledala u igračkim danima, a šta je Zvezda za vas danas? Pa Crvena zvezda je za mene uvijek što je bila, znaš. Crvena zvezda je neodvojivi deo mene. Tako da, ja možda nisam sada ovdje prisutan, toliko bio sam jedno vreme tu trener, pomoćnik Robiju kad smo bili i tako dalje. Ne dolazim stalno na utakmice, ali dođem. Malo sam i nisam bio ovdje, radio sam u inostranstvu, pa sam... Ali kad imam onaj, volim da dođem ovdje, volim da ovo mi je, Zvezda je meni kuća ovo, znači druga kuća što bi se reklo. Pa da ne kažem prva kuća, s obzirom da sam bio klinac kad sam došao ovdje, mali, onako, Balavac, znači ja sam ovdje proveo život u stvari. Tako da, Zvezda je za mene veliki klub, bilo je problema u prošlosti, imali smo puno problema objektivnih i neobjektivnih, ali više objektivnih, sve ovo što nas je zadesilo, ali Crvena zvezda je gigant, to je veliki klub, to mora svak da zna. Bez obzira što smo suženi sada, ne znam, ovo u republikama, pa nema tog takmičenja kao što je nekad bilo, tih utakmica. Ali ima utakmica sa ovim ovdje klubom, ali Crvena zvezda je gigant, veliki klub koji na svu sreću se oporavlja.
koji se dosta i oporavio. To Terza i ljudi oko Terze rade, po meni, sasvim dobro. Da ne kažem možda i onaj, za ove uslove i ovo kako je sada, kakva je situacija u Evropi, ne znam, moraš da imaš mnogo para, puno para, igrači, ono. Oni rade sjajno svoj posao, za sada. Da vidimo da li će da radi onaj. Ja se nadam da će tako da se nastavi i da Crvena zvezda raste, da raste. Ona je veliki klub, uvek će biti veliki klub, samo što moramo da budemo organizovani, da sve ovo lepše izgleda, treba puno para. Moramo da budemo Real Madrid. Moramo da se osvrnemo sada kratko i na trenerski mandat, pomoćnik u Crvenoj zvezdi i neko ko sigurno ima velike snove i kao trener. Ne može to da se ne prenese iz tih igračkih dana. Da, pa jesu velike želje. Nažalost, nisam od početka počeo da se bavim time. Ne znam, ovdje su, kakve su bila vremena. Bila su vremena baš ružna, tih 90. godina i početak 2000. godina, tako da splet raznih okolnosti mi nije negde dozvoljavao, s obzirom da ja znam sebe kakav sam, nije mi dozvoljavao da uđem da radim negde. Zbog razno raznih tih odnosa i, ne znam, ljudi koji su radili po tim klubovima ovdje, govorim i tako dalje. Tako da je šteta za mene, ja volim jako fudbal i voleo bi da prenesem to neko moje iskustvo i znanje i tim igračima, da li mlađim, da li starijima, nije bitno. Ali to mi je uvek bila velika želja. Sad sam se negde malo, ne sada, nego sam se negde tada, baš kad sam bio sa Robije, malo sam se tu pokrenuo. Pa sam onda razmišljao, položio sam tu A licencu, malo sam krenuo da učim, malo da se edukujem, što je jako dobro, jer mi fudbaleri mislimo da sve živo znamo, a u principu treba edukacije. Znamo puno toga, ali škola je jako bitna. Pa sam sada na profi licenci. U stvari, bio sam sa Pixijem, sad zadnju godinu dana sam bio, pozvao me da budem sa njim njegov asistent u Kini. Bio sam tamo, imao sjajan jedan odnos sa njim, veliko iskustvo. Onda sam, on me nagovorio da upišem, on me između ostalog i on me nagovorio, on me naterao negde da upišem i profi licencu, tako da sam sada u procesu dobijanja te i školovanja na profi licenci. Nadam se ću to završiti kad budemo završili to, već kad je to prošle sljedeće godine, negde u februaru, martu, da ću imati taj papir i da ću krenuti da radim nešto, volio bi da radim. U tom slučaju meni sada prosto da vam se najljepše zahvalim na razgovoru, na svemu ovome o čemu smo pričali iz igračkih dana i da se ponadam da ćemo imati priliku da jednom govorimo o vašoj podjednako bogatoj trenerskoj karijeri. Svakako, voleo bi to da se desi, a vidjet ćemo šta će doneti dan i noć. Onda možemo zaista ovu emisiju da završimo rečima, nastavit će se. Hvala puno, bilo mi je prijatno. Sve najbolje.